Dragi moji, dobro mi došli na očekivani susret i pod kakvim okolnostima. Dobro mi došli na oba kanala. Zakažite vaše čitanje pitanja, hitne konsultacije, horoskope i preglede vaše situacije, odnosno pitanja, glasovne poruke, SMS poruke, već znate kako to ide. U opisu videa je mail. Ukoliko je hitno, naravno da mi se možete obratiti. Naravno, veliki pozdrav članovima, svima koji me prate, podržavaju. Ana Secret, Ana Ritola Coffee, Ana Secret Buy Me Coffee, sajt Ana Secret u opisu videa, grupica će također biti u opisu videa i vi razmišljajte o tome, o neočekivanom susretu koji će se desiti, pa će se desiti prva ili druga grupa ili obe, možda bolje obe, da bi se isprovocirali neki događaj. Prva karta, prva grupa, krećemo odmah u čitanje. Ovo jeste karta koja može da ukazuje na nečiju nespremnost, a vezano je za vas. Zašto to kažem? Pa zato što vidim već kartu nepripremljenosti i karta onako garda i nervoze i tenzije koje može neko imati, a vezano je za vas, jer niti vas očekuje, niti vas planira, a neminovno je da se susret mora desiti i da se neke stvari moraju razjasniti. Bolje na vreme, bolje dok ima smisla i dok nema nekih tenzija, raščistiti neku situaciju, a da će biti neočekivano hoće. Vrlo lako se to može desiti u nekom društvu, u nekom okruženju koje nije obećavajuće, znate u kom smislu. Nekako osoba nema priliku da iskaže ono što misli, ima negde bojazan kako će drugi reagovati, da ne ostavi pogrešan utisak što na vas, što na druge, ali važno je mi da vam kažem da je ova karta karta koja vas upozorava da je ovo neočekivano i da je osoba i nespremna, nepripremljena i da se na to morate spremiti. To vama ide u korist. Ovo može da bude neka situacija u nekom društvu, kroz neke kontakte, društvene socijalne mreže. Ovo može da bude čak i dogovor koji ide preko društvenih mreža. To nije negativno, niti je loše, naprotiv, osoba misli da će imati prednost tako što poznaje društvene mreže i može da vas uhvati mačice nespremne. Evo još jedne karte koje mogu da ukažu da će ova osoba biti i nervozna i pod nekom tenzijom i nesigurna i nestabilna i negde okrenuta nekim možda pogrešnim vrednostima i postavkama. Misli da je u pravu, misli da se može takmičiti sa vama, misli da može istarati svoje, to je mogla ranije, to ne može sada, jer ova karta govori o nekim propustima. Slušajte, vas ova osoba neočekivano sreće i možda taj susret je jednim delom planiran sa njene strane, ali ona ima pogrešnu pogrešnu ocenu, pogrešan sklad, pogrešan neusklađenost, ajde kažem, nema sklada, nema harmonije i čak može ova osoba da se preterano oslanja na nečiju asistenciju, a u stvari to je sve pogrešno. Ona greši. Ona ima pogrešnu postavku i možda ima nastup da se negde vama od vas očekuje, kako bih možda to mogli da nazovem, imam utisak da može da nastupa jako grubo, jako neartikulisano, neotesano, u želji da vas uhvati na prepad. Neočekivani susret neće biti vama neočekivani, jer vi nemate tu šta, vama može da bude neki blagi stres, nervoza, tenzija, da li ste negde sređeni, pripremljeni, da li izgledate onako kao što ste negde u glavi razmišljali, vi ćete se baviti nekim sitnim malim detaljčićima, a ova osoba će gledati kako da preuzme kontrolu nad vama. Neočekivani susret daje i razotkrivanje nekih laži. Moram da priznam da ovde se može, ne samo u ovom susretu ima mnogo laži koje ćete vi razotkrivati, a ova osoba, ne mogu da kažem da te laži, da će na vaša pitanja biti spremna. Ne, neće biti spremna i ovo je karta upozorenja, dragi moji, da je pitate na neke, da je upozorite, da je pitate na neke stvari
jer ona se hvališe, ona govori pozitivno o nekim aspektima svog života, uhvaćena je, ona misli da hvata vas u zamku, u stvari neočekivano upada ona u zamku, ali se ne osjeća ni prijatno ni dobro. Imam utisak da se plaši dodatnih pitanja, da se plaši nekih detalja, podpitanja i nekih zahteva koji vi ovoj osobi možete postaviti. Imam utisak da ovo može da ide u jedan dobar odnos i u dobru priču, ali samo kada se raščiste neke sporne situacije i kada se negde definitivno otkloni neka nedoumica i skine gard ove osobe. Neočekivana ova osoba ima neki napad, ima neku frustraciju, ima neki nemir, ima neku nezgodaciju, nastupa nezgrapno, onako sa napadom. Napad je najbolja odbrana, u stvari to nju demaskira i devalvira i otkriva i negde, pazite šta vam govori, između redova možete očitati laži, manipulaciju i igru i nesnalaženje i ova osoba otkriva u stvari sebe u punom svom svetlu, ne onako pozitivnom i ne ostavlja utisak kakav je ostavljala i nema dominacije kakva je imala i kakav je utisak ostavljala, zato iskoristiti svaku šansu i priliku i da, može biti jako ljubomorna, tenzična i raditi neke stvari koje se vama definitivno neće svidjeti. Intervencija prijatelja može biti kod ovog neočekivanog susreta i kroz društvene mreže, nemojte nasedati jer to je neka kupovina vremena. Idemo u drugu grupu, zakažite vaša pitanja, hitne odgovore na vaša pitanja stižu ukoliko zakažete i pošaljete poruku, u opisu videa mail, pa dogovaramo u hodu. Evo ozbiljnih karata, nisam očekivala ovoliko ozbiljnost, ali ovo jeste karta neočekivanosti. Neočekivana ova osoba koristi neke lepe svoje atribute, možda svoj izgled, svoju fizičku pojavu, neku dominaciju. Ovo je i negde naglašeno igranje na kartu fizičkog izgleda i neočekivani susret ova osoba. Pa ona je neočekivani element u vašem životu, a moram da priznam da ste se vi lepo pripremali kao domaći zadatak, da ste imali onako što se kaže, prepoznaće se neko štreber. Štreber je neko ko se dobro pripremi za svaki susret, a vi ste u ovom kontekstu štreber i to nije pogrdni karakter. Ja volim štrebere, volim one koji se pripreme, a znate šta, to je dobro jer ćete zateći i neočekivanom susretu razotkriti namere ove osobe. Neće moći da pobegne, neće moći da se sakrije, neće moći da se prikrije, neće moći da odigra, neće moći da izmanipuliše. Mislim, interesantna mi je ova osoba jer igra na kartu emocija, igra na kartu iznenađenja, igra na kartu ona vas da iznenadi, a ono iznenađeni, ona je u stvari razotkrivena i otkrivena. Ova je osoba u stvari osoba koja je dočekala ovaj susret. Imam utisak da je ona planirala, mozgala, smišljala, a znate na što nije računala? Da će sama sebe demaskirati, otkriti, razotkriti i pokazati u kakvom je svetlu, kako nastupa, kako se ponaša. Mislim, prosto jedno veliko razotkrivanje. Niti je to negativno, niti je to minus, ali će vas ovaj neočekivani susret mačice iznenaditi. Moram da priznam da se ova osoba na jedan način otkriva i razotkriva kroz nečiji poziv. Ovde ne samo što ima neočekivanog susreta, ovde se razotkriva neko klupko i neka misterija i neka tajna i vi možete ovde jako lepo da prođete. Ovo jeste karta koja govori da ćete dobiti neku informaciju od tajnog izvora, znači ovo je osoba koja nastupa sa elementom iznenađenja, mislim da će šok biti njen, ne toliko vaš, ali i vi ćete biti negde u potrebi da malo razotkrite petljanciju, igricu, zavrzlamu, laži, manipulacije, sve ovo što može da stoji iza osobe. Ja vama ne kažem da se ova osoba laže, samo možda ni ona ne zna šta je sve skriveno od nje
tome i znate, ako ona govori neke stvari, ne znači da vas laže, nego ona prenosi informacije koje su njoj isporučene, a one nisu tačne. Neočekivani susret otkriva priliku i šansu da nešto rešite, razrešite, uđete u razgovor i otkrijete pravi motiv. Mislim da ćete biti zainteresovani, zaintrigirani, mislim da ćete biti negde, da će vas ovaj neočekivani susret pomerit će vam planove, bit će nekih blokada i obustava i nekih onako pomeranja, ne da vi toliko želite, pa ne i ova osoba da toliko želi, jednostavno ne može da izađe iz tog modela ponašanja, iz tog načina komunikacije, ukoliko vam onako iznenada ne pripremi još jedan susret. Ovde se radi o 2 susreta, 2 čak i 3, možda je prvi šok, iznenađenje, drugi je već planiran, a treći nosi neko razotkrivanje. Budite oprezni, neočekivani susret će biti više ovoj osobi koja vam nešto sprema, priprema, planira i ona će se iznenaditi vašom pripremom, vašim odgovorom i pitanjima. Tako da uživajte u ovom susretu, ovo je možda i način da raskinete sa nekim osobama i da uplovite u nešto što je sigurno, dobro, stabilno, ali ovog puta sa proverom i ovog puta sa otvorenim kartama. Uživajte u ovom neočekivanom susretu, ko zna gde će da vas ovaj susret odvede. Ljubim vas i volim, pratite me.